Okay, pa smo iz granice svetlosti. Da gledam. Nastavljamo dalje, znači, s vašim pitanjima. Neću spominjati nikakva imena i tako to, jel, da se ne bi neko nešto otkrio i razotkrio svoje tajne. Ako mi se omakne, izveš ga, ali evo, trudit ću se da. I pošto su obično, mislim, jel, mailovi ovaj, kilometarski, ja ću ako malo i preskakati, čisto da, ovaj, samo mene, da vam ne bude dosadno. Draga Vina, pratim sajt Ratnice svetlosti već godinu dana i aktivno gledam tvoje vide. Počela sam da pišem afirmacije, a i da ponekad izgovaram. Super. To je početak kojim smo svi krenuli. Godinama borim se sa anksioznošću i paničnim napadima i uvek se plašim za svoje zdravlje. Sa pozitivnom energijom i misli nekako sam uspela da prestanem da pijem antidepresive koje sam pila 5 godina unazad, 26 godina. Išlo je dobro nekih 4 do 5 meseci i sada opet sam izgubila svoju unutrašnju ravnotežu. Da ne dužim više, ono što želim da te pitam je kako da se spravim sa sledeće. Kad pišem afirmacije ili ih izgovaram, na primjer, ja sam sasvim zdrava i stabilna, odmah neki glas se javi u meni. A šta ako ideš ulicu misleći da si zdrava, u stvari si veoma bolesna i lažeš sebe i gubiš dragoceno vrijeme lečenja. Pođi kod lekara, pođi, opet nisi bila 2 mjeseca, možda se nešto loše dogodilo umeđu vremenu i tako dalje. I ti negativne misli unište mi sve pozitivno i počinjem da sumnjam u afirmaciju. Ili, na primjer, afirmacija, ja radim na fakultetu, ja sam veoma uspešna u tome i onda jave se misli, a šta ako se zaposliš i ne budeš uspešna, a šta ako imaš česte napade, panike tamo, šta ćeš onda? Jednostavno ne mogu da kontrolišem sebe kad se simptomi i panika pojave, kao da nisam ja, nego neko mene kontroliš i uzima mi moć. Dobro, ovo je nešto privatno. Anksioznost, panika, dobro. Odustala od posla. Dobro, hvala ti puno unapred, divno si duša, želim ti svu sreću u životu, zaista zaslužuješ. Dobro, okej. Srpski jezik nije baš dobar, ali super, odličan ti je srpski jezik. Uspela sam sve da pročitam. Ove, evo ovako. Znači, da krenemo ovo na početku što si rekla. Kada pišem afirmacije ili izgovaram primjer, ja sam sasvim zdrava i stabilna, odmah se javi neki glas u meni. Gledaj, pazi ovako. Kada kreneš da, znači to sam govorila ranije u svojim videima, ali dobro, pošto sad govorim ovde, ja stalno imam taj osjećaj, pošto ja uvek to govorim kada mi ljudi pišu, uvek svima kažem, pogledajte moje vide, zato što ja u svakom videu, to su u suštini jedne te iste stvari o kojima ja pričam, znači nema tu mnogo neke filozofije. I onda ja stalno imam taj osjećaj kako se ponavljam i imam utisak da sam dosadna, već ljudima govorim jedno te isto. Ali očigledno tražite da vam to kažem, te stoga i ovaj kanal i sve, gde ću da odgovaram i ako treba ponovit ću nešto 100.000 puta, nije bitno. Znači, idemo kao da nemam onih 300 videa koje već imam na glavnom kanalu. Znači ovako, gledaj, kada kreneš sa tim afirmacijama i kada kreneš uopšte sa pozitivnim promjenama, ti moraš da shvatiš jednu stvar, a to je da si ti, ne znam, 26 godina u životu razmišljala na određen način, na negativan način. Ne zato što si ti glupa ili zato što si luda ili ne znam nešto, nego zato što sve nas su tako naučili i to je neki standard kako se reaguje, kako se razmišlja, kao ono, još kad smo bili male bebe, ono, razumeš, toddleri, tako su nas učili i tako smo naučili i tako smo navikli. E sad, ti onda, istina. Ti onda dođeš posle 26 godina i kažeš, e, ja sam zdrava, e, ja sam ovo, ja sam pozitivna, ja sam sve u savršenom redu i tako obraćaš se sebi. I normalno znači da ono kao ego ili šta god već nije bitno, ta naša navika kaže, čekaj, stani, kao šta zdrav, šta, ne, jesi čula ovu vest, sumnja se javlja, znaš, ti prosto uzdrmaš taj jedan, ono, način razmišljanja na koji si razmišljao, ono kao, ne znam, ceo svoj život. Kapiraš, ti bukvalno staješ ispred jedne planine i pokušavaš da je guraš, to je jednako tome.
I ne treba uopšte da te čudi što ti se javljaju te negativne misli. Znači, moraš sebi da daš vreme, moraš sebi da daš strpljenje, pogotovo za stvari koje, u vezi kojih imaš najveće otpore. Ne znam, recimo da zaslužuješ da si zdrava, ili da zaslužuješ novac, ili da zaslužuješ partnera, ili uspešnu karijeru, ili mir, znači da nemaš nikakvu anksioznost i šta znam. Znači, pogotovo iz tih stvari, u vezi kojih imaš najviše otpora, sebi daj najviše vremena. Zato što je to nešto najintimnije, najosjetljivije u tebi, nešto u vezi čega imaš duboko ukorenjena negativna uverenja, jel, da ti to ne zaslužuješ pozitivno od toga, jel? Ove, tako da te stvari, svi mi, znači i ja kada sam krenula da radim afirmacije i sve to, znači ja, Bože mi, prosto, ja sam bila u potpunom šoku, ja sam mislila da je to, ja sam imala takvi horor, mislim, nisam znala da se takve žgadije i odvratnosti kriju u mom umu, u mojoj glavi, ja nisam ni bila toga svesna. Jer, znaš, kad to kreneš da pojmaš, prosto ti krenu onako da ti odjekuju u glavi sve te neke negativnosti koje si tako pokupila usput, rekao ovaj, rekao onaj, u reklami, na filmu, znaš, ono, paf, paf, samo flashbackuješ, tako neke scene negativne. I, ove, i to je sasvim normalno, to je sasvim normalno. Nema uopšte to da te uzbuđuje. Trik je u tome da tome ne prideš značaja. Znaš, to je najveći trik, znači to ti je ono kao ultra trik, razumeš? Da ne prideš tome značaja i da se ne fokusiraš na to u smislu kao, jo da, možda ja, i onda se onako upustiš u tu negativnu misl i dalje razrađuješ scenariju sve dublje i dublje. Ne, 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 ne. S druge strane, ne treba nikada se pojavi ta misl da ono kao, ja, ne, znaš da se sva nešto pogubiš. Kažeš ovako sebi, pojavi ti se negativna misl i ti kažeš toj misli. Priznaš je da ona tu postoji, kapiraš, znači, ono kao shvatiš to njeno postojanje, da je tu, pojavila se, znači ne bežiš od nje, kapiraš, ali se opet ni ne daješ njoj, nego joj se zahvališ, kapiraš, i kažeš hvala ti, ali i onda prebaciš sve u pozitivno, znači opališ jednu pozitivnu afirmaciju toga, kapiraš, jer taj strah i te negativne misli, to ti je sumnja. A kada shvatiš suštinu sumnje i tog straha, onda ti je lakše. A suština sumnje i straha jeste sljedeće. Da je to u stvari pozitivna stvar. Evo, nisam isključila Skype. Samo moment. Znači, sumnje i strah, to su ti pozitivne stvari, jer su to neke odbrambeni mehanizmi koji u stvari se brinu za tebe, koji žele da ti, da te niko ne povredi, da ti se nešto ne desi, da oda ono. I onda kad tako to nekako kontaš u glavi, onda ti nekako to bude malo lakše i sve to nekako postaviš na svoje mesto. I onda ti je način, kada se pojavi negativna misao, ti njoj kažeš hvala ti sumnjo, hvala ti strahu, ali sve je u redu, nema potrebe, ja sam savršeno zdrava, bezbedna i sigurna, u mom životu se sve odvija za moju najveću korist, ne znam, bla, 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 šta god da je sad već dalje. Recimo, ako ti dođe sumnja za ta neka anksioznost od ljudi, na primjer, ili šta ja znam, ti uvek kaži da, ove, da te ljudi vole, da si bezbedna, da ti svako želi dobro, da, znaš, prosto priznaš tu negativnu misl, kao, aha, okej, ne bežiš od nje, ali kažeš da ono ne hvala. Ja sam sada savršeno zdrava, bezbedna i sigurna. E, tako se to rešava. I nema nikakve prečice. Znači, ti bukvalno moraš to da uradiš 50 zilijardi miliona puta, razumeš, da ponoviš to, zato što ti sebi ispiraš mozak. Mislim, ne znam kako drugačije to da kažem, ali to je tako. Znači, ti sebi menjaš tu ploču koju si ona puštala 26 godina, negativne neke uverenja, navika da razmišljaš na najgori mogući scenarij će se tebi desiti. Kapiraš. Jer to nas niko što grebe i kaže, zašto uopšte, mislim, zašto bi mi razmišljali najgori mogući scenarij? Što ne bi razmišljali najpozitivniji mogući scenarij? Ko je izmislio to pravilo? Da mora uvijek biti najgori. Ko je izmislio to pravilo? Život nije. To smo samo mi izmislili. E, to ti u stvari znači menjaš u tom procesu da navikneš tebe da očekuješ pozitivno od života. Znaš, to je onda ide u jedan, znači krećeš prvo tih afirmacije i šta ja znam,
Znači, govoriš, afirmacije su ti ta startna pozicija, prvi korak, baby step, da uopšte kreneš da motor okrećeš u tom pozitivnom smeru. I onda nakon toga ideš u te neke dublje vode koje se tiču toga da ti moraš da voliš sebe i da shvatiš da ti život želi samo dobro, da svojim rođenjem ti imaš prava na sreću i da zaslužuješ sve najbolje. To je neki jedan ono deeper level, znači dublji nivo svega toga, inako malo jedna šira slika. Ali ne možeš sad skakati iz jednog u drugo, nego svako od nas mora redom da prođe jednu po jednu tu tačku. Znači, prva je ovo što si ti počela ovde, znači da radiš, da, znači, pišeš te afirmacije, da ih izgovaraš. Što više izgovaraš pred ogledalom, to bolje. Ako imaš, znači, mogućnost da se zatvoriš u kupatilo ili da se zatvoriš u svoju sobu još bolje ili šta god, znači, uzmi ogledalo koje ti ovako, otprilike, do ovde barem može da te, da se vidiš u njemu. Znači, ne možeš da uzeti neko ogledalce ovako, razumeš, i da, ono, kao se posmatraš u jedno oko, nego jedno fino ogledalo gde možeš da se vidiš, stani ispred njega, i i ponove i pozitivne afirmacije. Kao što sam rekla u prošlom ovom sad videu odgovore na vaše pitanja, znači napiši afirmacije, sve negativne afirmacije, mislim, afirmacije jesu sve misli i sve reči koje izgovaramo jesu afirmacije, da se razumemo. Uzmi papir i napiši na papir sve negativne misli koje imaš. Bojiš se ovog, bojiš se onog, bojiš se ovog, bojiš se onog. Znači, to je verba Louise Hay. Napišeš sve te negativne i onda ovako sa strane, znači na drugoj polovini, napišeš sve to, samo prebaciš u pozitivno. To je odlična, odlična vežba. Znači, radi to, to će ti super prijati, zato što će mnoge stvari izaći na površinu i prosto ćeš nekako i shvatiti da u nekim stvarima si baš ono kao blesav, ono kao, jo Bože, ne mogu da verim da to misli. Znaš, nekako mnoge misli u svima, tako neke misli, Bože moj, ono kao neka mala deca, kao kad smo bili deca, pa smo verovali u nešto, bojali smo se nečeg, nešto su nas uplašili, kao, jo, bojim se toga, i ono kao, zatekneš sebe da imaš 26 godina i dalje se bojiš toga, ono, znaš, kao, totalno je blesavo, znaš, tako da, malo tu moraš da se pozabaviš sobom, da malo razgovaraš sa sobom, sa svojim unutrašnjim detetom, sa svojom dušom, kako već to nazovi, da ne koristimo sad neke religiozne izraze, jel? Mnogi ljudi su osetljivi. Dalje. Znači, šta si dalje rekla? Dobro. Da, što se tiče lekara, joj majko mila, znači, nemoj me tu vući za reč. Znači, ono, pazi. Lekari, razumeš, sa svim dužnim poštovanjem prema lekarima i sve. Ali lekari su ti jedan specifični sloj ljudi, razumeš, i koji su totalno, znači, uslovljeni tom svojom profesijom, većina njih, znači, sve poštovanje, bla, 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 ali govorim sad, znači, za klasične lekare, jel, ljude koji se bave medicinom ovom klasičnom. Znači, oni imaju to taj neki, ja znam, ja kad god, ja godinama ne idem kod lekara. Zato što sam shvatila da ono, svaki put kad odem, uvijek mi kažu da sam bolesna od nečeg. I ako odem da sam zdrava, ako mi ono fali, nemam, pa me nešto se prehladim. Znači, nešto najobičnije, oni će meni uvijek nešto skenirati, uvijek će me nešto, će mi pronaći da imam neki kancer, da sam ćorava, da mi trebaju cikeri, da ono, imam žlezde, da imam, nemam pojma. Znači, prosto jednostavno, njihov je posao, mi da nismo bolesni, oni ne bi imali posla. Znači, malo logično razmišlja, kapiraš. Druga stvar, definitivno, znači, za ove... šta radiš ti? Za ove lekove što si rekla da piješ, znači, protiv depresije i tako to, znači, to ti je čista droga, nemoj to sebi da radiš, znači, nemoj to da nema potrebe. To je nešto što je moje lično mišljenje i pozvala si me da ti kažem, ja ti kažem iskreno, znači, da sam ja na tvom mestu, ja bi se više pozabavila uzrokom zašto se osjećam loše, nego da pijem te lekove, razumeš, i da ono, štetim svom zdravlju i svom telu i ono, da se drogiram, razumeš, bespotrebno. Ti lekovi, znaš, to je prosto, kako ti kažem, ne znam, nije u alignmentu, nije u poravnanju sa nekom tvojom prirodom. Kapiraš ono kako si ti stvorena da budeš na ovoj planeti srećna, ostvarena, voljena, radosna. Kapiraš? Vidi zašto se osjećaš loše.
pričaj sa sobom, gledaj odakle je to krenulo, znači koji su koji su uzroci, znači da zašto se to pojavilo u tvojom životu, znači zašto si ti dobila te napade, zašto, znaš, malo produbi tu, a ne da gledaš sad nekako da sa spoljnim nekim ono efektima središ te ta svoja nezadovoljstva. Šta sam još ovde rekla? Dobro. Dobro. Gledaj, znači u suštini hoću da ti kažem to. Da, ti si sada zauzela jedan, znači, jako, jako veliki korak u svom životu. Krenula si u te pozitivne promjene. I ja znam kako je meni bilo na početku, znači kada sam ja krenula. Baš sam se osjećala kao što sam ti rekla na početku, kao da stojim ovako, ja ovako mali cvrčak od 3 mm, stojim ispred jedne ogromne planinčuge crne koju ja sad treba da pomerim i da je ono destroyingujem, da je raspršim i da je uklonim. E. I to je sasvim normalno da se osjećaš tako i da sumnjaš. Nemoj sebe da kriviš zašto, zbog toga što sumnjaš. Nemoj da se, znaš, gledaj što više da olakšaš sebi. Jer pomiri se s tim da mora da prođe par godina, godinu dana barem, da mora da prođe neko vreme kada ćeš ti to sve nekako da prisvojiš, tu novu ploču, tu pozitivnu ploču, ta pozitivna očekivanja, način razmišljanja, znaš, ti se menjaš sada, bukvalno se menjaš na nedelju dana. Znači, ja sam tako, ja sam se bukvalno na nedelju dana menjala kao osoba. To je bilo zapanjujuće. Ja ono pomislim kako sam razmišljala pre nedelju dana, pre 2-3 nedelje, ne mogu da verujem da je to ista osoba. Znaš, zato što jednostavno sam bila uporna i stalno sam radila na sebi, stalno sam radila na tome i stalno su mi se i dešavala iskustva koja su me uveravala u to da to jeste istina, da ja zaslužujem najbolje, da ja zaslužujem i da ja mogu uopšte da budem srećna u životu i da imam prava na to i šta god, jel? Tako da shvatite da je to jedan put koji traje, koji je, ja pričam već 16 minuta, znači, da skratim, znači, to je jedan put koji traje i moraš imati strpljenja za sebe. Jednostavno, moraš da znaš da za to treba vremena i prihvati to i kreni i budi uporna. Uvijek ćeš padati, bit će ono up and down, ups and downs, znači non stop, to je sasvim normalno, ja i dan danas isto ono poludim u određenim trenucima i padnem u, ne znam, depresiju, ali i danas, nakon ovoliko godina, to daleko možda se zove neka depresija, nego je to tako nešto, ono, samo mi padne vibracija na trenutak i ono, paf, za nekoliko minuta sam opet svoja. Što više vremena prođe, bit će ti padovi kraći i lakši i imat ćeš više kontrole u svemu tome. Znam da sada to izgleda sve veliko, ali dođi na naš sajt, čitaj tekstove, dođi na forum, znači ako nisi ušao se na forum, čitaj postove, znači prosto svi mi prolazimo kroz sve to, čitaj knjige, ono, učestvuj, radi na tome, ali konstantno, svaki dan i sve će biti okej, ne brini. Zato što je u suštini sve dobro i ti zaslužuješ sreću i ti zaslužuješ da budeš potpuno bezbedna i uspešna i sve te negativne misli, rekla sam ti, znači nemoj još da shvataš ozbiljno, to su samo posledice, kapiraš? Ti menjaš, ti imaš moć i ti možeš da upravljaš svojim životom i svojim iskustvima. Znači, samo biraj pozitivne misli. Kad god da se osjećaš loše, nađi neku zrno nečega što te čini da se osjećaš dobro i fokusiraj se na to. Veruj mi da je u početku svima uvijek najteže, ali jednostavno, znaš, kako vrijeme prolazi, sve će biti više i više tih zrnca i sreće na koje ćeš moći da se fokusiraš i stvari će krenuti da se odvijaju u jednom pozitivnom smjeru u tvom životu. Ljubim te puno i hvala ti što si se javila. Svi vi, znači, koji gledate, ovo je novi kanal, znači na ovom kanalu ću samo da postavim videe odgovori na vaša pitanja. Slobodno, znači, pišite sada, trudite se eto da ne budu dugački mailovi, čisto da ne traje video kao sad, evo, 19 minuta pričam, znači, neka bude kratak, očigledno je, iako je kratak mail, ja ću pričati dugo, to je neminovno, ali šta sad, pratite me na Facebooku, pratite me na, znači, dođite na sajt, Google+, Twitter, dođite na glavni kanal, također na YouTube, radite svetlosti, znači, ovo je novi kanal i zove se odgovori na vaša pitanja. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!